Jel radi? Radi. Je. Sjegi de kuk. Pusti to! Šef kolega nije trezan. Test na klavocinu je sa žujom u ruci. Ne, puklo mu sebu, pukle bude! Sebu pukle! Mario, ti daviš na štestu, ne? A vrpa ti to! Ti ti zna bolje! Ti ti to bolje! I vino mi nudite, dobri moji drugovi, nema meni utehe. Zapalit ću pola grada, odeš li od mene sada? Ne daj da mi duša To ima, ali se grije. Ne grije kao. Na 4 se grije. Uspio sam taj slikat. odeš li od mene sada? Ne daj da mi duša strada. Ali ovo je na dvoma spojenom tikovi, ono se pojačalo pregrijava. Na njegovom stegu. A stabilan je na dvoma. Nije mlato. Treba nam, ovo su svi potencijalni. Uzalud mi pevate, Nemoj, gasi jeboj. mi nudite. Žumiran će vam.